U galeriji Čedomir Krstić u toku je izložba fotografija pod nazivom Vreme. Autor je Vukašin Delević i on je gost večerašnjeg izdanja Hronike okruga na dlanu. Vukašine, hvala na vremenu za koje ste izdvojili za naš program. Hvala vam na pozivu i veliki pozdrav za sve gledaoce TV Pirota. Vreme, interesantan naziv ovog ciklusa fotografija i šta nam zapravo one prikazuju? Vreme na koji način? Da, pa ja sam se tu malo poigrao sa tom višestrukom ekspozicijom gde sam teo da tu fotografiju koja generalno važi za medije koji beleži samo jedan moment negde predstavim u tom nekom drugačijem svetlu i pokažem njenu širinu tako što sam kombinovao više momenata na jednoj fotografiji. Na nekim fotografijama kao da se negde ujedinjuje i prošlost i budućnost i sadašnjost na jednoj fotografiji, tako da eto to vreme je proisteklo iz tog mešanja vremena na jednoj fotografiji. Eto. Ali su različiti motivi, imamo pejzaže, ali ima i fotografija na kojima su ljudi na ulici koje si prikazao upravo onako kao što si sada objasnio. Da, motivi su u suštini sa raznih nekih mojih putovanja iz mog svakodnevnog života. Tu će biti, publika će biti u prilici da vidi Kineski zid i obalu Portugala i jezero Bled u Sloveniji, tako da, eto, nadam se da će publika uživeti i da će im se motivi, svi koji se nalaze na fotografijama, dopasti. Kada se pogleda izložba i na prvi pogled vidi se da su to zaista onako trenuci zabeleženi u vremenu, da li to znači da je za tebe inspiracija na svakom koraku u svakom trenutku? Pa da nema granica? Da, bukvalno mislim od tog nekog svakodnevnog života gde ima fotografija koja je prvi sneg, gde kad pada prvi sneg sam izašao samo na ulicu, odradio fotografije, pa do tih nekih putovanja gde sam onako spontano isto nailazio na razne neke prizore koji su mi bili zanimljivi, pa čak ima dosta i simbola iz domaćih gradova, sa ulica domaćih gradova, tako da eto, biće širok je taj opseg svega što se nalazi u te 21 fotografiju, ali svaka je nekako jedinstvena po toj svojoj priči. Dakle, vreme u prizorima iz celog sveta, možemo tako reći. Da, eto, može se tako reći. Zašto baš crno-bele fotografije? Pa, kada sam započeo ovaj ciklus, to je bilo još 2013. godine, kada sam bio na Fakultetu primenjenih umetnosti u Beogradu. Ja sam razvijao taj ciklus tokom vremena, ali sam tad, čak i na fakultetu smo krenuli sa tom nekom crno-belom fotografijom i mene ona baš onako inspirisala i ta analogna i digitalna i na izložbi se nalazi analogna i digitalna i onda to neko zrno i taj neki kontrast koji može da se dobije na crno-beloj fotografiji mi je zaista bio onako inspirativan za rad i za dalje razvijanje i igranje sa tom crno-belom svetlošću. Da. Dakle, ovo je samo jedan ciklus i on je tvoja, vaša prva izložba u Pirotu. Kakvi su utisci? Eto, malo čas dok smo se pripremali za ovaj razgovor, rekli ste između ostalog da ste prvi put u Pirotu i generalno u ovom delu Srbije. Da, ovde sam prvi put i dopao mi se Pirot. Pirot je nekako jedinstven grad i istakao bih da ta galerija Čedomir Krstić je zaista galerija koja je onako poznata, mislim, širom Srbije i zaista onako, koliko znam, ona je jako dugo traje, tako da je stvarno čast izlagati tu i ja sam za nju čuo još jako davno, mislim, s obzirom da ono sam ipak mlađi i to i za nju sam čuo još odavno i stvarno mislim da odlično rade svoj posao, pratim ih na društvenim mrežama, a primetio sam da ih prate i tekako i drugi umetnici, tako da eto. Galerija ove godine obeležava 4 decenije rada i postojanja, da kažemo i tu činjenicu, i svake godine Pirotska galerija inače raspisuje konkurs za narednu izložbenu godinu i na osnovu tog konkursa je i vaša izložba sada u Pirotu. Koliko mladom umetniku znače ovakvi konkursi na koje mogu da prijave svoje radove i samim tim ih učine dostupnim široj publici? Da, to je odlična prilika, mislim, da se započne neka, da kažem, umetnička i karijera i taj izlagačka karijera, da kažemo, tako da mi je
mislim, ja sam konkurisio na nekim drugim konkursima, ali svi ti konkursi zaista onako pružaju da, da mladim umetnicima priliku da, da nastave, da se bave nakon završetka fakulteta, da nastave, da izlažu, da promovišu svoj rad, da, da možda neki prodaju rad, neko da samo predstavi svoje ideje. I sad kako koja galerija, neka galerija daje neke bolje uslove, neka malo slabije, ali svakako je dobar ono vetar u leđa, ti konkursi su dobar vetar u leđa mladim umetnicima da, da se bave onim što vole. Vreme sada do 4. aprila ima priliku da vidi publika u Pirotu, a pre Pirota ova postavka je bila gde još? Bila je u Modernoj galeriji u Lazarevcu. To je bilo u februaru, a nakon Pirota bit će predstavljena u Kulturnom centru Pančeva, a zatim u Kulturnom centru Novog Sada. Dakle, vreme nastavlja svoj put. Kakvi su drugi ciklusi koje radite? Pretpostavljam da crno-bela fotografija nije vaša jedina sfera interesovanja. Da, ja se generalno bavim onako multimedijalnom umetnošću, kombinujem razne tehnike, radim i crtež, i grafike, i slike, i neke instalacije. Tako da ovo je sad samo onako jedan taj klasičniji negde pristup umetnosti moj, da kažem na neki način, gde sam se fokusirao na tu crno-belu fotografiju, ali generalno izlagao sam ranije neke fotografije koje su bile više u tom nekom, kako da kažem, kreativnom smislu, kasete, i pa sam njih kombinovao i sa grafikama, gde je onako taj pristup bio malo nekonvencionalan, ajde tako da kažem, i u budućnosti isto planiram, mislim, da radim izložbe koje će biti sa više tog multimedijalnog sadržaja, sa nekim projekcijama, animacijama, tako da eto, ovo je bio onako jedna, kažemo, klasičnija izložba, jer sam teo da pokažem negde svoje znanje i u tom polju. Dakle, u budućnosti možemo da očekujemo neku potpuno drugačiju izložbu vas i ovde u Pirotu. Hvala mnogo na ovom gostovanju. Hvala vam. Dakle, čuli ste Vreme Vukašina Delevića, izložba fotografija do 4. aprila u galeriji Čedomir Krstić.